Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Beogradu sa šefom UNMIK-a Zahirom Taninom kako bi razmotrili aktuelnu političku i bezbedonosnu situaciju na Kosovu i Metohiji uoči sednice Saveta bezbednosti 16. avgusta. Na toj sednici biće predstavljen tromesečni izveštaj o radu UNMIK-a. Dvojica sagovornika su se saglasila da je prisustvo misije Ujedinjenih nacija veoma važno za održavanje stabilnosti na Kosovu i Metohiji, kako kroz doslednu primjenu rezolucije 1244 tako i kroz angažovanje da se realizuju dogovori postignuti u okviru briselskog dijaloga. Šef UNMIK-a i specijalni predstavnik generalnog sekretara Ujedinjenih nacija je ukazao na neophodnost nastavka dijaloga Beograda i Prištine. Predsednik Vučić i Tanin takođe su istakli i važnost vođenja unutrašnjeg dijaloga o Kosovu i Metohiji, navodi se u saopštenju. Pre službe predsednika Republike razmatrani su i načini kako UNMIK u okviru svog mandata može da doprinese rešavanju konkretnih pitanja sa ciljem unapređenja svakodnevnog života Srba, Albanaca i drugih na Kosovu i Metohiji. U razgovoru predsednika Vučića i Tanina konstatovano je da je saradnja državnih organa Srbije i misije Ujedinjenih nacija veoma dobra. Na teritoriji Pančeva, Sremske Mitrovice i Šapca policija je identifikovala parcele sa ilegalnim zasadima duvana površine od oko 17 hektara i protiv 8 osoba podnela krivične prijave za nedozvoljenu proizvodnju, a protiv 4 prekršajne prijave. Akcijom je sprečena šteta republičkog budžeta od oko 3 miliona evra, istakao je direktor policije Vladimir Rebić. Lekari koji su tokom obavljanja svog posla bili izloženi verbalnom ili fizičkom nasilju od danas to mogu i da prijave Lekarskoj komori Srbije, koja je na svojoj internet stranici otvorila mogućnost online prijave nasilja. U saopštenju, Lekarska komora Srbije poručuje da se zalaže za borbu protiv svih oblika nasilja u društvu i smatra da nasilno ponašanje nad zdravstvenim radnicima ne sme da bude tolerisano. A koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost obezbedilo je panik tastere za 60 centara za socijalni rad i zdravstvenih ustanova, a savjetnica potpredsednice vlade Branka Drašković danas je o njihovoj podeli i primjeni razgovarala s predstavnicima 30 domova zdravlja. Kako je navela, to je veoma efikasno sredstvo u borbi protiv nasilja u porodici, jer zaposleni u centrima za socijalni rad koji se nađu na udaru nasilnika mogu odmah pritiskom na taster da alarmiraju najbližu stanicu policije. U Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi otpočeo je novi projekat Alternativa nasilju, odobren od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, u cilju smanjenja nasilja u porodici i pronalaženja drugog puta razrešenja konflikata, jer je porodično nasilje sve izraženije, a stručnjaci upozoravaju da deca u školi ili na ulici zapravo samo prenose obrazac koji su naučili kod kuće. Projektom je predviđeno 15 radionica individualnih i kolektivnih terapija koje će trajati do januara naredne godine, jer da bi se promenio način razmišljanja kako kod žrtava, tako kod počinilaca nasilja, neophodan je duži vremenski period i svakako kontinuirani rad sa nasilnicima. Do sada je rad Centra za socijalni rad bio usredsređen na žrtve nasilja, što se pokazalo nedovoljnim kao mera za zaustavljanje nasilja. Fudbalski savez Vojvodine organizovao je u sportskom centru u Staroj Pazovi seminar na temu prevencija nasilničkog ponašanja na sportskim priredbama, fudbalskim utakmicama i školama i primjena zakona o privatnom obezbeđenju. Seminar je organizovan za komesare za bezbednost fudbalskih klubova koji se takmiče u Srpskoj ligi Vojvodine i tri vojvođanske lige. Sutra i u petak sunčano i vrlo toplo vreme u slabi i umeren, a u petak i jak jugoistočni vetar i maksimalnu temperaturu u većini mesta od 37 do 40 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji. Prijatno.